Dobro, išla bi skočila sam, otišla sam kod nje u sobu. Da je zagovorim, ne znam što je, ali jednostavno nije mi dao. Odgovorim, može što je skočila, trošim riječ. Hajde, mi mislimo da je ona silovana. Kako? Ajoj, ajoj, to moguće. Hajde, mi mislimo da je ona silovana. Kako? Ajoj, ajoj, to moguće. Hajde, mi mislimo da je ona silovana. Kako? Ajoj, ajoj, to moguće. Hajde, mi mislimo da je ona silovana. Kako? Ajoj, ajoj, to moguće.